tačno je mesec dana od prisustva virusa korona u Srbiji. Testirano su uzorci 1913 osoba. Treba relaksirati one koji trpe u ovom periodu najviše i preko 30 dana su zatvoreni praktično. Aha, znači ja? Da. Eto. To je jadobran. Da. Ja sam se za vreme vanrednog stanja osjećao potpuno isto kao i kada nije bilo, zato što je za mene vanredno stanje jedno redovno stanje. U početku sam se osjećala kao da sam na nekom raspustu, ali onda kasnije mi je već bilo nekako dosadno, ne znam, nikad nisam ranije bila u takvoj situaciji. Nije bilo lako da kažem, jer je nova situacija, nešto se novo dešava, neprijatno, pošto smo virusi u pitanju, ne znamo da li će baš nekog od naših bližih, da li će njima to da se desi ili nama, ili prosto nije bilo baš lako da kažem, bili smo, ali srećom tu smo bili gde smo, zajedno i eto tako smo provodili dane. Tokom vanrednog stanja, pošto sam ostao bez posla i osjećao sam se bukvalno bespomoćno, obratio sam se roditeljima koji nisu bili od pomoći, odbili su da ja živim kod njih. Bio sam primoran da se iselim iz stana, što je bilo vrlo stresno. I onda sam se obratio mom prijatelju Nikoli da vidim sa njim da li on ima neko rešenje. On je našao rešenje tako što je pozvao svog prijatelja, mog poznanika Dejana, i zamolio ga da ja živim kod njega u kući u Futogu. I to je bilo divno iskustvo jer osjećala sam u početku strah, osjećala sam neizvesnost, pomislila sam kako ću funkcionisati bez ljudi. Međutim, odmah sutradan ili kroz par dana osjećala sam neverovatnu slobodu i to je bio taj paradoks. Znači, uskraćena mi je sloboda fizička, ali u isto vreme sam osjećala da sam slobodna sam bila od ljudi. U tom trenutku sam možda bila previše prezasićena ljudima i samoća mi je jako odgovarala. Ja sam imao 3 situacije. Jedna je da radim u organizaciji u kojoj je to vrlo bitno da se odradi sve što treba, zato što su u pitanju životi ljudi. Drugi taj deo je stanje u kući gde sam imao oca koji je već 10 godina na dijalizi, koji je visoko rizičan, zbog koga sam ja morao drugačije da se ponašam. I treće je bilo da mi je ćerka bila na studentskoj razmeni u žarištu korone u Španiji. Pomešane sve 3 situacije su zapravo u stvari dovele do nekog do drugačijeg vanrednog stanja u meni i do određenih nekih poteza koje smo morali učiniti. I šta smo morali sve da uradimo da bi se to sve rešilo, stabilizovalo. I naravno uspeli smo. U vezi sa svojim ličnim iskustvom bilo je dosta problema u komunikaciji. Svakodnevno provodim vreme sa glavim prijateljima, komuniciramo, radimo zajedno. Sada smo svi na neki način izolovani, svako u svojoj kući. Zaista je teško. U međuvremenu su me angažovali kao relej tumača na televiziji Pink. Prevodio sam redovno vesti na srpski znakovni jezik, ali nisam mogao da dobijem dozvolu za slobodno kretanje za vreme policijskog časa. Nisu mi je dali zato što sam gluva osoba. Pokušao sam da objasnim da iako sam gluva osoba mogu da dolazim na posao, da se krećem i da se čuvam. Nažalost, nisam uspeo da dobijem dozvolu i morao sam da prestanem da radim. Kako da vam kažem, kada toliko vremena provedete u kući, polako počinjete da bivate depresivni.
Bilo je problema. Zahvaljujući kriznom štabu, neke izazove smo uspeli da rešimo, ali moram da kažem, mnogo mi je važno. Za vreme vanrednog stanja situacija je bila haotična i strpljivo smo čekali da prođe. Sada, kada više nije vanredno stanje, nadali smo se da će situacija biti bolja, da će konačno sve biti pristupačnije. Zapravo je još gore, mnogo nam je teže. Zašto? Mnogi ni ne razmišljaju u tom pravcu. Gluve osobe ne mogu da komuniciraju sa osobama koje čuju ako moramo da nosimo maske. Kako ćemo da čitamo sa usana? Mi ne čujemo. Događalo se da me izbace iz takta, zamolim ih da sklone masku kako bi ih razumeo ili da mi se obraćaju pisanim putem, ali ljudi to ne žele, odbijaju saradnju. Najgore situacije su po domovima zdravlja. Naravno, razumem da i medicinski radnici čuvaju svoje zdravlje, ali da trijaža bude preko interfona. Da biste ušli u dom zdravlja, morate da pozovete osoblje preko interfona, ali ja ne čujem. Kako ću ja da razgovaram sa medicinskim službenikom? Tumača sa druge strane je jako malo. Ne mogu tumači da budu sa mnom svaki dan po ceo dan. Koliko ima gluvih osoba, šta je sa njima? Nemoguće je, zaista je stresno. Neke male kompanije su počele da proizvode maske koje imaju transparentni deo oko usana. Obradovao sam se. Pomislio sam da će sada biti mnogo lakše gluvim osobama, ali ne, još je gore. Kada govorite, taj transparentni deo se zamagli i usne se ne vide. Viziri su najbolja varijanta za nas kada smo u zatvorenom prostoru, a kada smo napolju, onda ne moramo ništa da nosimo. Mnogo je važna mimika lica, pokreti tela, usne. Sve su to važne komponente u komunikaciji na znakovnom jeziku. Cela priča o koroni ili ti covidu je onako došla na neki način. I očekivano i neočekivano, imajući u vidu razne priče, vesti i sve to. I komična je situacija što sam konstatovala. Kada je inače redovno stanje bilo, ja sam zbog nedostatka asistencije redovno bila u vanrednom stanju i onda se desilo nešto divno. Prvi put u životu sam imala punu asistenciju. Znači, za sve što mi treba i uvek. Za vreme vanrednog stanja bila sam apsolutno i potpuno upućena na personalnu asistenciju i bez te pune asistencije najiskrenije nemam pojma kako bih preživela. I tada sam u stvari i videla do krajnjih granica šta sve valja, a šta sve ne valja. I apsolutno inače sam se uvek zalagala da asistencija se primenjuje tako kako kaže se u međunarodnoj konvenciji, a ne kao što je usvojeno na minimalno neki standard, što je svega 8 sati dnevno. A čovjek ne živi samo 8 sati. Mora da preživi i sve one ostale. Još narednih 16 sati. Ovde živim sama, ali je dobra stvar da sa svojim prijateljima izlazim i družim se vikendima. Nažalost, imam par negativnih situacija koje su me zadesile. Prva je velika tuga koju sam osjećala zbog nemogućnosti da viđem svoje prijatelje usled socijalne distancije i daljine, zbog vanredne situacije i karantine kada su svi morali da ostanu kod kuće. Druga je stres i panika koju sam konstantno proživljavala. Situacija koju sam doživjela ostavila je jak utisak na mene. Moj fakultet je svim studentima stavio pod obavezno testiranje na COVID-19 kako bismo mogli da prisustvujemo praksi na klinici. Posle urađenog testa dobila sam informaciju da će rezultati biti gotovi za 4 sata. Vratila sam se kući i nakon 4 sata sam dobila poziv i dobila informaciju. Vi ste IgM pozitivni, što je pokazatelj COVID-19.
Kako bi sa sigurnošću utvrdili da se zaista radi o COVID-19, pozvali su me da uradim drugi test. Bila sam u šoku i bila sam zbunjena. Počela sam da govorim sama sebi kako ja nemam simptome, ali mogu biti i asimptomatična i u trenutku sam osjetila kako gubim svu energiju iz tela. Prva stvar koju sam pomislila je da ne smem ništa da kažem svojoj porodici. Oni su u drugoj državi i ne bih želela da im izazivam stres i paniku. Ako oni počnu da paniče, i ja ću paničiti još više. Normalna je pojava da stres može da utiče na slabljenje imuniteta, a ja nisam želela da se to desi. Za dan, dva će mi javiti rezultate. Sutradan sam dobila očekivani poziv i rekli su mi da je rezultat negativan. Što je značilo da, hvala Bogu, nemam COVID. Kako su mi to saopštili, odmah mi je pao kamen sa srca i sva energija mi se vratila. Bliži se septembar i nova školska godina i ja sam iskreno da kažem jako srećna i deca su srećna što će ponovo da se vide, što će da se druže na neki način, što jest da će biti sve kraće, bit će pola sata, će trajati nastava, imaju određene mere sa maskama, dezinfekcija, sve je to. Ali po meni mislim da je ipak puno bolje nego da rade online, onako kako su radili. Ja iskreno jedva čekam da počne školska godina, zato što mi škola nedostajala i drugari su mi nedostajali i tako. Ali i dalje se plašim da se neko od mojih bliskih možda ne razboli, pošto i dalje je to sve prisutno, ali nije vanredno stanje. S obzirom da radim u vrtiću, malo će biti neobična situacija ako deca budu morala da nose maske i ukoliko mi budemo morali da nosimo maske, mi ćemo morati. Ali vidim to kao jedan novi početak. Vidim da je ova korona doprinela da se zbližimo jedni s drugima, da shvatimo značaj upućenosti jedni na druge. Tako da ja verujem da će sve da bude sve bolje i bolje, da će se raditi više na odnosima među nama. Verujem da su se ljudi osvestili, da će shvatiti značaj odnosa među nama, značaj prirode, da će znati da cene neke stvari mnogo više nego ranije, da će se vratiti jedni drugima i verujem da je solidarnost u svima nama urođena. Podrška je potrebna svima, ne samo gluvima i osobama sa invaliditetom. Potrebna je i osobama bez invaliditeta. Smatram da država mora da poveća kapacitete kako bi pružila adekvatnu podršku. Personalne asistente, pedagoške asistente, a posebno naglašavam i tumače za znakovni jezik. Škola na daljinu, elektronska škola je gluvoj deci apsolutno nedostupna. Obrazovanje preko RTS-a Planete je na govornom srpskom jeziku. Kako će gluva deca da prate i da se obrazuju? Nemoguće je, nema čak ni titla. Sa druge strane, svaka čast za trud da se nacionalnim manjinama obezbede predavanja na njihovom jeziku, na slovačkom, mađarskom i drugim jezicima manjina. To je sjajno i titel su obezbedili. Krivo me što nisu obezbedili prevod nastave na srpskom znakovnom jeziku. Prevod online časova na srpskom znakovnom jeziku nema alternativu. Gluva deca imaju pravo na obrazovanje. Mislimo da je septembar sada početak nečega. Nije, to je samo nastavak. Sad se samo treba prilagoditi situaciji,
ali ta situacija ne sme toliko dugo da traje. Ja lično smatram da fizičko distanciranje jeste okej, ali da socijalno distanciranje nikako nije dobro. Svi smo karika, ne prekide lanac podrške. Učestvovali i učestvovale Dejan Pavlović, Milica Bajić, Snežana Bajić, Efi Jovanović, Sonja Vidić, Hibas Hino, Mihajlo Gordić, Ljiljana Čakmak, Milijana Pajdić. Scenario Jelena Sokrev, Zorana Pavlica, Milica Mima Ružičić, Novković. Montaža Vladimir Antić. Produkcija Zorana Pavlica i Jelena Sokrev. Prevod sa arapskog Kais Sokrev, Jelena Sokrev. Prevod znakovnog jezika Desanka Žižić, Mihajlo Gordić. Prevod na znakovni jezik Tibor Ilić. Kamera Dragan Gmizić, Vladimir Antić. Dizajn Smiljana Kekić. Distribucija Media Kraft, Centar Živeti uspravno. Film je snimljen u okviru istoimenog projekta koji kroz program Specijalni fokus podržava Rekonstrukcija Ženski fond. Novi Sad, 2020. godina.